U nastavku emisije govorit ćemo o jednoj akciji koja je realizovana danas. Naime, zahvaljujući roditeljima i školi, danas je ozelenjeno dvorište osnovne škole Sonja Marinković. Ali više o tome je direktor škole Pajica Bašić. Dobar dan. Dobar dan. Da nam kažete nešto o samoj akciji. Pa kao što znate, još početkom školske godine, negde u oktobru mesecu, mi kao škola smo se uključili u projekat koji je projekat Pokrajinskog sekretarijata za obrazovanje za čistije i zelenije škole u Vojvodini. Trebalo je osmisliti projekat šta ćemo odraditi fazno i poslati pokrajini. Mi smo to sve odradili i krenuli u realizaciju. Prvobitna zamisao je bila da roditelji doniraju jelke koje će za novu godinu kupiti. Međutim, kako se mi sami učimo, jel tako, pozvali smo stručnjake i saznali da zemljište na kojem se nalazi naša škola nije baš pogodno za sadnju jelki. Zbog toga je u hodu trebalo promeniti plan i u dogovoru sa savjetom roditelja jedna druga taktika je dogovorena da se sakupi po 50 dinara od učenika i da se kupi sadni materijal koji odgovara našem zemljištu i koji će imati šansu za rast i uspeh. Na moju veliku radost, to je uspelo. Roditelji su donirali taj novac i mi smo danas upravo u saradnji sa Goranskim rasadnikom i Čistoćom i zelenilom koji su nam pomogli, mogli da izvršimo sadnju tog materijala. Mi smo, kao što sam rekao, promenili sadni materijal, znači jelke nisu više bile, ali su tu bili borovi, lipe, ruj, zatim breze i razne druge sadnice koje mogu da uspeju na našem, u našem području, jel tako? I nadamo se da će sad to biti kako treba sve. Rekli ste da je projekat fazni, znači šta dalje? Da li će deca možda u okviru ovog projekta ići na neko putovanje ili će ih škola voditi, zato što ipak 70 sadnica nije malo, znači pokazali su se. Jeste, pa projekat jeste fazni i mi ovim nismo završili sve ono što smo planirali za ovu školsku godinu. Sledeće što imamo jeste jedna debata gde će učestvovati naši učenici u organizaciji Đačkog parlamenta na temu zaštite životne sredine. Mi smo prepoznali da je zaštita životne sredine nešto čime treba da se bavimo ne jedan dan, ne mesec dana, nego celu školsku godinu pa i dalje. I shodno tome nismo završili posao ovim što smo posadili, ozelenili našu školu, posadili sadnice, ozelenili, nego nastavljamo dalje. Oni će imati, kažem, debatu gde će učenici voditi polemiku na temu zaštite životne sredine i to planiramo negde za kraj marta meseca. Ja samo moram da se vratim na ono pređašnje i zahvalim ljudima, jer ne samo da su naši roditelji učestvovali u ovome, podršku nam je pružila i mesna zajednica, zatim validi rada koji su donirali, kao što sam već rekao, javno preduzeće Čistoća i zelenilo koje nam je pomoglo u savetima i ne samo savetima, nego su njihovi radnici pomogli deci da to zasade, kao i Goranski rasadnik koji je, pored onoga što smo mi kupili, kao sadni materijal, donirao školi dodatni materijal kako bi naše dvorište bilo još lepše i zelenije. E sad, posle te debate koju ćemo imati, planiramo da tokom aprila meseca naša deca odu do Beograda i posete Prirodnjački muzej u Beogradu u kome je u toku izložba Josifa Pančića o njegovim putovanjima i istraživanjima. Sama izložba je zamišljena tako da ima i radni deo gde će učenici u zavisnosti od uzrasta ili imati radionicu na temu crtanja zaštite životne sredine ili imati radionicu gde će im biti organizovan kviz koji će voditi, jel tako, ljudi iz muzeja. To je isto došlo do, na dobar prijem među našim roditeljima i ne sad samo da će ići pojedini razredi, nego smo od 3. do 8. razreda odlučili da sva odeljenja odu na tu izložbu, posete u Beograd fazno, naravno, svaki razred posebno, ali, kažem, eto, i to ćemo realizovati tokom aprila meseca i na kraju u maju zaokružiti jedan naš projekat, nadamo se, uspešno. Evo, mi sada govorimo o zaštiti životne sredine, govorimo o projektu i svi u poslednje vreme govore o projektnom finansiranju. Jednostavno, škole su primorane da učestvuju na raznim konkursima, pokrajina, republika, pa čak i IPA fondovima.
Jeste. Mi kao škola smo i to prepoznali negde da nam je to neka budućnost, jer u finansiranju iz raznoraznih fondova Evropske unije, pa čak i fondova koje daje naša država, mi možemo doći do određenih sredstava. Naravno, da biste vi konkurisali, da biste vi napravili projekat, morate biti za to obučeni. Pa smo iskoristili priliku koju je pružio sekretarijat za obrazovanje pokrajine Vojvodine, gde je održao obuke za zainteresovane škole koje su bile, mi smo se obučavali kako bi iskoristili fondove Evropske unije i kako bi došli od ideje do realizacije. Vi sami znate da je sama izrada projekta jedan vrlo kompleksan posao i mi nismo baš stručni u svemu tome. Kroz ove obuke smo stekli određena znanja. Sada je na nama da vidimo koliko ćemo to iskoristiti. Ono što je po meni najbitnije jeste da se uradi prvi dobar projekat. Kada prvi projekat bude prošao, kada budemo, daj Bože, dobili sredstva iz nekog projekta, dalje će biti već lakše. Znači, tu treba sada dosta rada. U svakom slučaju, pokrajinski sekretarijat je tu spreman da nam pomogne. I, kažem, mi smo se to upustili čak i u takve obuke, jer želimo da unapredimo našu školu na svaki mogući način. Vi ste direktor 6 mjeseci, ako se ne varam, je li tako, od septembra. I za kraj razgovora da nam kažete koji su vam još planovi, ono što je bitno, recimo, da građani znaju da će škola da radi ove godine. Pa sada, znate kako, škola kao jedna velika institucija, ali mi smo velika subotička, ali tako, škola ima raznorazne aktivnosti. Mi, znači, pored svih ovih aktivnosti radimo sa našom decom i raznorazne druge projekte, profesionalnu orijentaciju, gde vršimo obuku dece, gde im dajemo savete određene za upis dalje u srednju školu. To radimo sa 7. i 8. razredima. Gledamo da naše niže razrede uključimo u razne projekte vezane za ekologiju, odlaze na Palić. Znači, prosto od 1. do 8. razreda gledamo da naša deca budu uključena u rad škole i da školu shvate kao svoju, gde mogu da iznesu svoje ideje koje se mi trudimo da realizujemo. Hvala što ste bili gosti emisije Jako popodne. Hvala i vama.